i da otvorimo ovu tribinu, predavanje, razgovor o jednoj temi koja je stara kultura, stari čovjek. Znači, to je tema o ratu. Ja sam je nazvao filozofija rata, mada ona može da se nazove na neki drugi način. U principu, bez obzira što je rat svih strana u bezbroj komponenti se pojavljuje, to nije toliko akademizovana tema. Ako hoćemo da smo naučili na nekim stručnim akademijama vojni, ali rat postoji u svakom pogledu, znači u filmu, čak i u umetničkoj onoj sferi, vodi se rat određene vrste, pretpostavimo muzike, umetnosti, da ne pričamo o ekonomiji, financijama, politici i tako dalje. Filozofi nisu baš koliko uključivali istu tu problematiku rata. Da kažemo, jedan filozof, onaj najcenjeniji, je rekao više nego što svi drugi rekli o tome dajno. I svakako znate da je to Krakat, koji je utvrdio da je rat života svega i kraj svega i to učini i ovdje polovima i kraju i krajevima i da u suštini ništa veliko i vredno ne može se postigne bez borbe. Vi ne nađete se čak i u Svetom pismu nije samo uključena ona strana da postoji mir, isto tako postoji priča o ratu. Gospod je gospodna vojska. Kad kažem mišica, mi znači nekoga što je na svim anđelima arhangelska sila nebeska. I Hristos da kaže, blago onima koji mir grade, jer su sinovi Božji narodnici. Ili blago krotkima, oni će nastaviti temu. Ali isto tako kaže, ja nisam došao da donesem mir nego mač. Ako jeste već čovjek odrekao te neke fizičke strane rata, to ne znači da je se odrekao ono mnogo veće težnje da pobedom i nad sobom, i nad drugom, i nad vašim. To je čovjek koji je kršten odinu drugu i koji govori istinu lice. Čini mi se da ta strana nekog duhovnog rata nama i tekako nedostaje. I čak ima jedna rečenica koja možda na najsavršeniji način pokazuje to. Kad kaže, niko ne može kuću opljačkati dok najpre ne sveže jakoga. To je citat za to. I kaže, kako je zrčan, ali je telo hvala. Taj jak u čoveku i narodu je duh. A ukućani to mogu da budu oči, uši, naše misli, želuda, uopšte volja. Znači, kada se duh jednog čoveka pokori, onda se za njim može upravljati kao sa nekom lukom, kao i za narodu. Znači, prvo oni govore svoju neku, da kažete, filozofiju i ideologiju, a posle toga politiku, ekonomiju, na kraju dođe i te kuće. Znači, ako neko hoće da potre vaš duh, on će sigurno želati na kraju sa svake druge strane, ekonomski, vojno, politički i bukvalno stanovništvo da vas opljačka, da vas pokori. E za to je mnogo bitno, pored ove tajne tih ratova unutrašnjih poljašnjih mjesta, bolje naglasiti tu duhovnu borbu i to duhovno vjerenje. Ja bih na početak tako, opet da kažem, čisto otvorio tu priču, da naglasim malo i to unutrašnju stranu rata, duhovnu, u idejama, u različitim pojima, a naš gost će sigurno više govoriti što smatra o tajnom prikrivenom ratu, neoružanom i tako dalje, čiji je najbolji narod kod nas. Ja bih upredno sada rečio. Ja vas pozdravljam od srca, drago mi je što sad ne kažem ovo što svi kažu, što ste došli u tolikom broju u ovom vremenu. Ne, od srca spodobljam. Tema je toliko zanimljiva da ja ne znam kojim ćemo uspjeti samo te početni deo teme da vam približimo. Jer ja smatram da se može govoriti o tome mnogo vremena i da pritom ne možemo ni blizu da je približimo, da kažemo onako, koje je potrebno u ovom vremenu u početku 21. veka. Prvo da vam kažem, nismo mi uopšte u vojsci imali taj pojam filozofija rata. Mada sam ja u nekim od svojih knjiga tražio da kada se stvara
koncept odbrane da se počne od filozofije rata, da svaka država koja želi da se brani, mora da ima i prvu filozofiju rata, ali kasnije ću samo objasniti malo praktičnije šta to znači. Iz filozofije rata, pa posle toga politike, odbrane recimo, proističe strategija odbrane, doktrina odbrane, regulativa i onda konačno praksa. Onaj ko ne zna šta hoće i koji nije jasno šta treba raditi u odnosu na sledeći rat, dakle da se postavi prema ratu, on je već stvorio uslove dakle da ga izgubi, jer prosto nije razmišljao. Na primjer, u filozofiji rata treba se opredeliti da li ćete se braniti od univerzalnog neprijatelja. Znači, to je jako važno. Da li od univerzalnog ili od nekog konkretnog? Da li ćete, kako recimo rade Australijanci, oni imaju univerzalnog neprijatelja, i onda je sve jedno ko će ih napasti, oni se su spremni za odbranu Australije od bilo toga. A mi smo recimo imali problem od 1945. godine sve do raspada SFRJ, da se spremamo čas za odbranu od NATO-a, čas za odbranu od Varšavskog ugovora, pa smo se čak stalno dislocirali i garnizone smo prebacivali i oružje i imali smo znači prekomandne, što bi rekli vojna lica na jedan i drugi prostor. Prema procenama, ko bi mogao da bude sledeći agresor, odnosno s koje strane treba da se branimo, a zapravo je to raspad sa Varšavskog ugovora, jer je ono za to se došlo na hladnog rata, pa smo došli u tu nesrednu situaciju u kojoj se napala jedna strana, za koju svaki umni čovjek je znao da je to jedina moguća strana koja će napasti i razbiti Saveznu republiku, odnosno Sovjetsku Federativnu republiku Jugoslaviju, budući da se već znao tamo, recimo, 1948. godine, kad je Savet nacionalne bezbednosti SAD-a napravio direktivu 20/1 da će razbiti SSR, ČSSR i SFRJ, već je to bilo u dokumentima. Ali ako smo imali tu mogućnost da naslutimo ko će nas napasti, onda je moglo i da se napravi takva filozofija odbrane. Znači, u okviru te filozofije odbrane treba ne samo odrediti ko bi mogao da bude sledeći, odnosno kako pristup da bude odbrane, nego i u koje mere da se borite. Ovdje sagovornik i voditelj spomenuo duhovnu sferu. Vi verujete da ni sad u klasifikacijama rata uopšte ne postoji duhovna sfera. Ja sam jedini do sada, sad ne mogu biti to uskladiti kao sam, pa jedini naučnik iz vojnih nauka, možete tražiti svuda u svetu koji u klasifikaciju ratova svrstao ratova u fizičkoj, energijskoj, duševnoj i duhovnoj sferi. Dakle, vidite, kada neko uopšte ne uzima u obzir rat u duhovnoj sferi, onda on najvažniju vrstu rata nije uzeo u obzir. Zašto se ovo kažem? Zato što kada sam razmišljao o tome, o ovoj temi, o čemu treba večera da govorimo, prvo što mi je palo na pamet da pogledam šta je se napisano u filozofiji rata na našim prostorima i ono što pouzdano znamo od 1848. godine do 1918. godine, nijedan jedini tekst nije objavljen da se dođe u muzeje. Jedan je iz 1912. godine imao u podnoslovu neku vrstu filozofskog razmatranja, ali nigde nema ove sintagme filozofije rata. Posle toga, budući da sam bio glavni i odgovorni urednik vojnog rata, pregleda se sve časopise vojne od Drugog svjetskog rata, znači vojno delo je inače od 1948. godine, a ja sam bio do 2000. godine glavni ured vojnog dela. I u bibliografiji ratova ne postoji ni jedan jedini rad o filozofiji rata. Zašto? A zašto se o tome uopšte nije razmišljao, o tom nivou se nije razmišljao. A ako vi ne razmišljate
tek kasnije na nižim nivoima došli eto i do politike odbrane, do strategije odbrane, do doktrine odbrane, do regulative koja obezbeđuje da funkcioniše sistem. Dakle, mi nismo uopšte bili spremni da se branimo. Znači, kad neko napravi takav propust, on je zaista napravio veliki propust. Ja sam upoznao jako mnogo generala kroz svoju karijeru, znači od takozvanih Titovih generala pa od ovih današnjih. I znam šta su pisali, gde su pisali, šta su se objavljivali. Ne, niko nije iz te oblasti, nijedan rad napisao, tako da mi nemamo nikakvu šansu večera da se pozovemo na nešto, makar kritički da kažemo da nešto nije urađeno kako treba u toj oblasti, ali dovoljno da i sa ovim čelom završim prvoj deo da ne bude da mogu da pokovano da pričamo jako dugo i sa mnogo argumentacije. Mi nemamo, znači, ni sada strategiju odbrane, dakle, to je sad dramatično, sad napisao tim grad svih proti svih, Smilja Vranovi je bila recenzenta, ona kaže, sve to je stvarno, ne mogu da verujem da vi kažete da nemamo strategiju odbrane. To sad, to je bila, recimo, tamo neke 2001. godine, da nemamo strategiju odbrane. Ja kažem, nemamo i odkad ja insistiram na tome, od kad sam počeo da pišem svoje rade, one su imali čak i moj magistarski rad je bio vezan za borbenu gotovo, znači direktno vezan za u oblasti ratne veštine. Tada sam govorio o strategiji odbrane. Ima se tu sreću da radim u upravi za strategijske studije i politiku odbrane. Dakle, bio sam u timu koji je trebao da napiše politiku odbrane. Nismo uspjeli, pre smo uspjeli da rasformiraju tu instituciju, nego da mi i kakav rezultat imamo. Iako je general Radovan Radinović imao zaista želju da napravimo eto taj dokument politika odbrane iz kog bi proistekla strategija odbrane. I onda, pošto strategija odbrane, pazite, to je 1993-94. U tom vremenu sam bio tamo, posle toga sam postao glavni urednik kojim delom. U toj instituciji koja je trebala dati rezultat, nismo ga napravili. A onda, sve što se dogodilo u međuvremenu, praktično smo bez strategije odbrane proveli ove ratove do 99. znači do raketiranja i bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Bez strategije odbrane, to je zaista strašno. I onda su došli 5. oktobarci i oni su već po nalogu, oni koji su nas okupirali, napravili kompletan zapad ili prozapadni koncept, praktično su se oslonili na strategiju NATO-a i naša vojska, odnosno vojska Srbije, gotovo sve od terminologije pa do organizacije, sve ima po modelima NATO-a. Ona nije postala deo NATO-a, ali je potpuno kompatibilna NATO u toj oblasti. Tako da mi nemamo svoju strategiju odbrane, mi imamo na neki način strategiju odbrane koja je uklopljiva sa strategijom NATO-a. Eto tako da za početak znate da smo u jednoj jako zanimljivoj temi, nisam nikoga povijazan. Ja znam predstav sve generala Šipuga video i čuo da je govorio o toj tematici i smatrao da sve ovde u sali privilegovani. Jer ta tema se nije, u njoj se nije govorilo. Od kad ja znam za vojsku, znači ja znam od 68. 1968. pa evo do danas niko tu temu nije ni pokrenuo i zato sam zahvalan što smo ovde zajedno. A koliko će to biti zanimljivo za vas, to zavisi od nas dvojice u dobroj meri. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni posle ovog našeg susreta. Ja bih zahvalio predstavljam na ovom uvodu Dragutinu i osnovno bih se baš na ovo da mi moramo da pođemo od ovoga u objašnjenju ove priče. Mislim, meni se bio u rukama, pa ne znam, pre toga pa to je mržda neka emocija. Mogu da budu interesi. A na kraju može da bude sukob ideja uopšte
uopšte nekih najširih kulturova. Kada bi se shvatile te najšire niti to samo geografske, ekonomske, suprotnosti postoje po prirodi stvari. Naprimjer, dođe sada neko i kaže, sve je sada udela jedna trana, jedna sila, sve je pokoreno, nema tu opiranja, to je unipolarnost i tako da. Ali u suštini to je jedna magija, jedna varka. Nemoguće je da vi sprečite tu stvari. Najmanje mikroplan, čestica i makroplan uvek postoji po prirodi stvari i suprotnosti. Kroz klimu, kroz ruku, se miri i se boli. Znači, nikakve teorije nema da ta suprotnost može da nestane. Onaj koji hoće da ukine tu drugu stranu, on će najprije zabrati katastrofu. Šta neko može reći, pa njega ne interesuje što će da je zabrati katastrofu. Sada će ta katastrofa doći iznutra, ili iz polja, ili iz vacione, iz prirode, mi to ne znamo. Ali u principu, ta borba u jednoj jakoj utakmici, koja bi, da kažem, onim vulgarnim jezikom bila čak i marketički, plativa ekonomski, a kamoli onako u suštini, kada se gleda po istini, mora da postoje jedna ravnoteža. I sa taj nevidljivi rat, i to je svakom čoveku, uvek se nastavlja na ovaj rok, i on isto tako nije da potelje. Nama se bore dobre, loše misli, osjeće i djela odluke. I čovek potreba na jedan način da se nečemu suprotstavi. Sad ta priča kaže da bismo shvatili pojedinačno neprijatelja, mi moramo da pođemo te široke priče univerzalnog neprijatelja, tu se ljudi opredele, to je neka više teologija čak rata, znači ne više čak teologija rata, gde se ljudi opredele da dobro, protiv laži i protiv zla, i onda su tu negdje u nekoj zajednici, bez obzira koje vere, koje naroda, u principu, uvek se bore protiv te neke druge strane, i to sam ja lepo davao primjer, to mi je kao kad se krstite i kad kaže dole, Julije gadi, ovde će se sad, znači, on kad gadi nogu, on se odriče laži i odriče se zla. Znači, onaj prvoj Božoj zapovesti jeste apsolutno da. Definiše se biće, stvaranje, eto, ja sam dao svoj život, a onda ide devet, ne, nemoj ovo ne. Znači, da bi ti imao čistu ruku koju ćeš nekome da pružiš, da se s nekim dogovoriš, trebaš na njega jedan karakter, znači da čisti, da. To je ta unutrašnja borba, sad ti ne vidiš da će s tobom koja se normalno pretpostavlja u svakom dogovoru i kod dva čoveka kao neko neke šire tajnice. Sad, na primjer, kaže da ima neke filozofije rata, vi, na primjer, nikada niste kod istorije imali da se zagovara pravoslavni savez. Nešto su dalje vremena. Govorilo se, ne znam, a u prirodi stvari možda je to bilo više bitno da se formiraju u tih gnevarja, a one su bile najviše obečaštene. Napadnice, tu su ti jedva dobili jednu po jednu zemlju. A kamo li da je poskacaj ta, već kad je se podelo istok i zapad, da boje u te crkve, onda je trebao da postoji odmah taj sad. Nije morao da nužno da bude voj, nije morao da bude čak plaća u nekom smislu ekonomski i kulturno. Ali neka ta rabi, neka pravila se potrebao da postoji. To je još i dan danas. Jer kao što je vama neko gost koji je drugi čovjek, tako je drugoj državi ili nekome patrijarhu neki tamo i druge države neki savjet. Sad da ne širim, to samo kažem, eto, to je jedan širi aspekt te borbe ideja da vi proniknete u budućnost, da vidite da taj koji je stvarno išao protiv tog duha, to je neka bila najjača kultura Vidantije i sve te države, da će on ići na kraju i u porobljavanju sa svake druge strane. Prosto, vidit će mi, vi će nećete biti ti. Dakle, na primjer, primjeri sa druge strane sveta. Kako ćete vi razumeti tu meku ruku, pretpostavimo Kine ili pasivnu snagu, ako ne gledate neku kinesku filozofiju? To je polja gledano, u ovom slučaju, a unutra, a u sve, ta duboka voda, kaže, tika voda, regla. Znači, vi imate to njihovo duplno jedinstvo ili isto tako imate u Indiji. Evo vam paradoks. Naprimjer, Indusi nisu vodili napadačke ratove, oni tu idu sebe mnogo tih ratova, te narode, kao i Kinezi. Ali vidite, ima od 10 puta do 100 puta više opet Kineza i Indusa nego bilo koga. Zašto je to tako? Verovatno zato što po tom njihovom nekom sistemu kratitkom postoje mudraci na tim šatrima, na tim vojnicima. I oni ne mogu tek tako da zapodelu neku stvar, nego postoji neki mudar koji je tu savjet je uzman se ovdje i tako dalje. E sad, ja još malo dovršio da bih gledao reći šta mi dodao jednu stvar. Ja nisam pristalac da se samim ovim što smo rekli da kada polazimo od orbita, da polazimo od najšire plana, najšire logike,
takozvane titičke interdisciplinarne, što bi trebalo da bude ona prevode te različite disciplina, što smo imenovali kod filozofije, rada, bilo koje, političke ili bilo koje, onda ne objašnjamo stvari od ovdje od dreva, od ovdje od glave, kako ćemo mi shvatiti jabuku bez dreva? Znači, imamo prvi jabuku. Da bi shvatili jedan narod, moramo shvatiti duh tog naroda, moramo shvatiti eskatološki, gde on ide, zašto je tako. Znači, moramo dati ideju, smisao, duh tog naroda ili čoveka, nego duhovni lik, da bi zatratiti fizičkim likom, u ovom slučaju, da bismo dokučili što se tako ponašao, zašto je takav neki drugi narod uvečni. Ako već nam je to bitno, i ako to duhovno opredi, ako nije sport, nije akademizam, ako se već ne uči, postoji, onda ono treba da se pronađe. I čak ako mi ne znamo, naš običan čovjek će takav biti, da li po domaćinskoj kulturi ili nekoj drugoj sve jedne. Mi se nalazimo na toj granici između jedne i druge strane. Ali to ne znači da sad ja kažem da smo mi zbog toga neodlučni da tumačimo da smo mi sada tu zato što smo takvi, zato što se tu nalazimo. Nego smo upravo zato što smo takvi tu se nalazimo. Što bi trebali da gledamo na oba strane. Ili prosto rečeno, kaže, u rečenici Pavla Grotskim, oni će nasvediti ideju. Zašto Rusi imaju ova maltene zemljene kugle? Da su kumirni. Znači nisu oni, nije nikova duša široka zato što su oni na velikoj teritoriji. Zato što imaju široku dušu, zato imaju koliku teritoriju. Pa kilometar, pa drugi tamo. Znači zato što ima to ukrnu širinu. E sad šta je ovdje? Ovdje nije istok i zapad, jedna vera, druga vera, pravoslavna, katolička ili civilizacijski sudar prešao preko teritorije geografske, nego je prešao preko duše svakog čovjeka. Znači, tu se dešava taj ukrštanje duhova. Jer kad se krsti, krsti se od otkoka dole, desne ka levoj strani. Znači, tu ste upravo tu duhovi sudari. I zato što su se suprotnosti tih duhova tu sudarili, e, zato je to taj rad najviše. Pa mislim da je jako specifično, već govori iz naše prirode, iz naše duše, ne govori iz univerzalne duše, čim spominje malo malo pa Isusa Hristasa i Bibliju, znači to je već naš pristup. Univerzalnije od toga, ali moram da posmatramo rat. Šta je univerzalnije od toga? Očigledno je tvorac napravio čovjeka tako kako jeste. Znači, čak i da nije, da nismo od Tvorca. Zašto? Zašto sad moram i to da revelizmu? Mi ne znamo ako je istina ono što piše u Bibliji, da su nas stvorili Elohim, Elohim i nisu Bog. Nisu Tvorac. Što znači, ako je istina u Bibliji, da je čovjek nastao tako što su ga napravili, koliko su sišli s neba, oni kažu da to je jedina, oni koji znaju hebrejski, da znaju da su Elohim i množina i da su se borili međusobno, što znači da su ratovali i u okviru biblijskih tih okvira, onda smo mi klonovi, mislim da je celo čovjek. Zašto? To je važno, vidjet ćete za razmišljanje uopšte o ratu. Rat je fenomen koji je neminovan na planeti Zemlje i bez njega ne može planeta Zemlje. Zašto ne može? Zato što smo svi različiti. Ne postoje dva ista bića. Znači, mi smo toliko različiti da ne postoje dva ista. I toga smo svesni od, ja mislim, mala deca naučili prvo o tom da ne postoji ništa isto. To je filozofska kategorija. Kad ne postoji dva ista, ja ću najprostije fizički da objasnim šta to znači. Prvo znači da se mi razlikujemo po informacijama. Ako gledamo iz aspekta duše, duša je tvorirana sa više kodova. I sad recimo na svom primjeru da vam objasnim, znači ja imam genetski kod, genetski kod mi od mojih predaka. I ne postoji niko ovdje u sali osim mene koji ima taj zapis u molekuli, znači te informacije u molekuli, kako i ja imam, kao što ne imam, ja nijedim, ni sličan sa nekim od vas. Kosmički kod po čoveka je moment začeća, gdje se nalazio, moment začeća, odnosno kad je duša ušla u telo,
onda su dokazali ruski naučnici u Novosibirsku, zapravo određuje čak i dužinu života i 35 osnovnih bolesti, što znači da mi imamo svi potpuno različit kosmički kod. Zato ovi koji smo ovo igrali sa ljudima, mislim na astrologi, astrologi bi bili mnogo zbiljniji da bi nauka mogla da potvrdi njihove stavove, ali ono što je osnovni stav kod njih, to je dobro, da je važno u koje vreme je začet čovjek i na kom prostoru. Znači ta duša. Treći kod je primarna ćelija, koja je kod svih različita. Sad ja neću objašnjati sa kojim ti podove, ali prešlo je sasvim drugo predavanje, to je jako važno. Ime nam je isto vrsta koda i naše iskustvo je vrsta koda. Ja uzmanjujem, pošto nam je iskustvo najbliže ono što bi rekao Kastaneda, to ono, postoje dva čoveka koji imaju istu informaciju o sebi. Od početka, rodite se, majka vas doji na grudima i govori vam neko. Postoje dve iste majke sa istim informacijama, one vam govore o jeziku, govore o kulturi, uče vas šta je to duša. Spremaju za vas za život s informacijama, svojim informacijama. Ne govori iste informacije svom čemu Hrvatica, Jevrijka i Srpkinja. To su različite informacije. A onda učimo druge informacije, kako mi kažemo na ulici. Učimo od vaspitačica koje su različite, od učiteljica, od nastavnika, profesora. Znači, potpuno druge informacije. Čitimo različite listove, čitamo različite časopise, čitamo različite knjige, gledamo različite kanale na televiziji, imamo potpuno različite informacije. Rat je isključivo zbog razlike u informacijama. Znači, ako gledate kosmos, kosmički posmatrate stvari, ne planetu Zemlju samo, nego kosmos, ratovi su isključivo zbog razlike u informacijama. Dve osobe su zbog razlike u informacijama u nesporazumu. One se ne slažu zato što imaju različite informacije o istoj stvari. One su u sukobu zbog toga, a najveći i najopasniji sukob je rat. Znači, kad pravite gradaciju od neslaganja sa nekim, od nesporazuma sa nekim, pa do rata, to su samo stepenice do rata i one su isključivo zbog informacije. U ovom kosmosu postoji samo energija, postoji materija koja je energija u obične energije i treće postoji informacija. Materija i energija su neutralne. One u dogovoru stvarnosti možete dobiju plus minus, mi možemo da kažemo ovo bolje od ove negativne sve to. A to je dogovorna stvarnost. To smo zadovoljili da ovo može i polo ove ženske, pa može i obrnuto drugo. I u elektronici, kad se kaže ovo je plus polo, ovo je minus polo, to je dogovor. Ono što je suština je da se shvati da samo informacija izaziva ratove. Kada sam ja crtao što bi rekao svojim ovim učenicima, šta znači ovo, da su filozofi jedne priče da dualitet ne postoje, dualnost ne postoje, polaritet ne postoje, drugi tvrde da postoje. Ali kada vi hoćete da kažete ovo je dobro, ovo je zlo, ovo je svetlo, ovo je tamo, ovo je priča, o suprotnosti. Jedina suprotnost koju ne možete da nacrtate tako kao duž, je istina. Istina. Zašto? Zato što savršena laž podsjeća na istinu. Znači, kad neko savršeno slaže, ja kažem namjerno savršeno laž, ne bilo kakva laž, neka se može prepoznati lako, ali savršena laž je istina, onda vi ne crtate duž, nego je savijete i spojite u tačku, onda je to kružnica koja ima dodirnicu u jednoj tačici. E ta tačka je i istina i savršena laž. E tada se ratuje. I mi ratujemo i zbog ovoga što imamo različite religije, a različite religije imamo zato što imamo različite informacije, sad pričam svoju priču. Ovi tumači Boga su opasni ljudi,
zato što su zaludili svoje, svoje, ajde kažem, su zapadnjenike, svoje narode, ispričali su im kako ona druga religija, nije istinita. A onda, kada analizirate nastajne religije, ja sad ne smijem da kažem, recimo, u nekim religijama ne smijem da kažem što mislim, jer bi me ubili zbog toga. Ima ih toliko ortodoksu, toliko opasnih ljudi koje, šta su radili, recimo, u onoj redakciji koja se našalila samo kad je napravila karikature. Ako vi samo, recimo, mukamedanstvo analizirate od početka kako je nastalo mukamedanstvo, zaista ćete imati veliki problem u toga da razumete zašto neko toliko insistira na tome da je to tako mlada religija odnosno na druge. Ali ako se izmaknete kroz istoriju, kada dođete do početka, recimo neko bude do početka naše religije, do početka hrišćanstva, šta može da zaključi čovjek 2018. godine na početku hrišćanstva? Pa samo ako je normalno da je to jako kratak vremenski period. 2018 godine smešno, ovaj da neko bude samo po onome što piše Bela Kambuš ili recimo Rene Grenut. O zakonu dobro, recimo. Ili ako učite uopšte od kada, ako spomenete recimo srpske bogove koje hrišćani nazivaju paganima, mislim ovi vernici su pagani, a ti bogovi predhrišćanski, su dobili sve neke etikete od osim svetog vida, pa imamo vidovdan još uvek. Pričam od toga o ovome, neću i opet dalje samo da naglasim koliko je važno, kada razmišlja to rad, da vam bude osnovno da je informacija osnovni uzrok rada. Kogod to nije napisao, kogod tako ne misli, on ima veliki problem. Zato što se mi mrzimo zbog. Zato što, recimo, mi ovo što imamo, mi Hrvati smo najbolji primjer, planetarni primjer, najbolji primjer kako je moguće samo zbog informacije da se mrzimo. Mi smo juče imali utakmicu u kojoj su pobedili oni koji su većina na ić i koji govori isti jezik sa nama. I mi ne možemo sebi da dozvolimo da namerimo za njih zato što imamo različite informacije. Zato što imamo tu istoriju koju imamo, a tu istoriju imamo zbog različitih informacija. Sve nam se to dogodilo u Hristu zato što je neko zavadio jedan narod i ja sam to na mnogo mjesta rekao, da ne bi ja samo pričao, zato ću predati na jedno mjesto se rekao, sukob, znači jednog naroda, jedan narod se borio od raspada SFRJ do danas na ovom prostoru, prevereni. Znači, jedan narod, tri vere. Pravoslavni, islamizovani i govorimo katoličani narod koji imaju svi ić i svi govore istim jezikom i isti su narod po definiciji zato što god neko drug razumeo pripada istom narodu. Šta nas je zavadilo? Pa zavadilo neko koji je insistirao da ne živimo zajedno, nekome nije bilo odgovaralo da te narod bude jedinstven. Nama je da se osvestimo, dakle da mislim samo na Srbe, na Hrvate, na ceo ljudski rod, da shvatimo upravo to zašto ovo planeta rata. Ova planeta rata će biti uvek planeta rata. Kao što je Mars planeta duhovnog rata, onda nije Mars, ne zove Mars tek tako, a ovo je planeta fizičkog rata. A na meni je da večeras, posle tome slova, da objasnim zašto je dobro da ratuje, zašto treba da ratuje čovek i zašto je tvorac to tako zamislio. Da tvorac nije zamislio takvu planetu, a on je mogo da nas napravi bespolnim bićima. Mogo je da nas napravi bićima istomišljenicima. On je svemoćan. I u stvari, mi kad razmišljamo Bogu, mi ga istovremeno uzdišemo do one visine da ne možemo do neshvatljivosti, a s druge stvari ga spuštemo
smisla da mislimo da on budala kad je nas napravio ovako kako jesmo, kad je napravio unikate. Jer čim si unikat, već imaš sve uslove za, za suprot. Unikat podrazumljava različitu informaciju. Da ovaj, da. Jedan deo sigurno nekada može da bude reč, može da bude ideja, može da bude postavka učenja. Ali informacija sama po sebi nije dovoljno. Znači, ako neko nešto kaže... Ako neko nešto kaže, potreban je jedan širi spektar rečenica, stavova, postavki, da se jedna informacija, uopšte bilo kakav stav, razume. Znači da se prodikne u pozadinu određene informacije, određene, da li ona misao, da li je rečima, simbolima i tako da. Znači, uvek je neka celina, starija, potrebno da se protumači jedna informacija. Ne može, ako jedna informacija dođe u sudar sa drugom informacijom, ne mora da znači da bi u nekom širem spektru došlo. Možda bi u nekom širem spektru došlo do razumevanja i shvatilo bi se razlike. Znači, svakako da rat mora da postoji bilo kojem životinskom svetu, postoje sudari, postoje u različitim oblastima kod čoveka, voda, takmični, prenosi se u područje sporta. Da ne pričamo o financijama, ekonomiji, tako da. Biblija počinje sa Kajinom koji je ubio. Znači, brat, a rat. Znači, jedna, dva brata pa su došla u sudar, znači, jedan ili drugog, Bog je odbio žrtvu. Kajinu koja je bila nemajskih priloga, a ovo pastirsko nije. Znači, na jedan način je to kao neka slika pastira i onoga na zemlji. I uvek je postoje to taj, da kažem, sudar između nekog sveta, duhovnog, intelektualnog i onoga zemajskog. Znači, da kažemo, oko na koliko drugih postoje. Znači, ne da bismo drugog naroda ili druge, da kažemo, vera. Znači, daleko od toga da su samo vere uzrok rata, iako veliki deo rata sigurno postoji zbog toga. Jer bilo da možemo širen spektru da podmatramo i veru, postali s brata i pre 1000 godina i postali spokojna koje osobe. Ali, ako se podmatraju barem neke osnovne vere, barem deklarativno, sve se opredeljuju protiv zla, uvek imaju nekoga, osim neke religije koja da bi postrede, koja uključe jednu drugu stranu. Uvek, ali u smislu ja samo suproba nije dovoljno jednačavati to. Onda kad bismo tražili neku dalju teologiju rata, onda bismo mi videli ko uopšte vodi rata. Zadnjim stepom. Ako su to duhovi, onda je to stvarno jedna dalja tačka koja tek tako može da se tako da. Ali ja ne bih nikad potrebno onaj privatni plan, lični, od zaštite borbe, koji je svaki od nas ima. Možemo da čekamo da dođe i kraj sveta, i da se popravi država, ili ekonomija, ili i tako dalje. Ali uvijek će ostati neka borba sa sobom, one bolje strane nad onom slabijom ili uspešnije nad onom uspešnijom karakterna odlučna. I ako čovjek ne može unutar sebe da se sjedini, da se sastavi, on već unutar sebe ima rat. To možda i da dove neke psihološke promjene, nekada može da je da dove rat čovjeku. U najblažem smislu, jedan motiv, drugi motiv, čas jedna politika, čas druga politika, čas jedan motiv, drugi ukus, tako da je različit. Ako se podmatra neki širi aspekt i onda se ode na neki državni plan, plan naroda, i tu se traži ta eskatologija, zašto se ja podeljujem, da kažem, onoga koga što ide u tu priču, više te neke, da kažem, sfere u odnosu na nižu sferu.
mi ne možemo niži oblik, nižim oblikom objašnjavati više. A da kažemo, eto, remont će objašnjavati glavu ili utravilo se od četiri noge i išlo ka nevna drugost. Mi nismo uopšte to objasnili ruku, ni da boravimo tu glavu koju već koristimo u početku. Znači, mi samo možemo rukom kao onim što je najkrošenije objašnjavati dole i kogu ili bilo šta tu, u tom mislim, normalno mi ćemo namožiti. Da od tog najkrošenijeg oblika shvatamo bilo koji drugi i svi idemo na tom obliku. Sad, nastavio bi se na ovo što je bilo priče unutar to učenja, tih taktika, akademizovanja te teme. Zašto ta tema ne postoji u školi? Zašto se nam čak i na kojim naukama direktno ne postoji u tom najšem a nekada je potrebno i generacije i generacije da se pripreme da se dostigne taj nivo zrelosti te interdisciplinarne u ovom smislu prvo i duhovne pa i svake druge godine. Ako je nema na najvišim institucijama čak vojni da se sadri ta borba i za ideje i duhovne i druga karta sve i njepe i ljudi, kako ćemo to očekivati od običnog čoveka da se poznaju u školu? Znači, u svakom slučaju jedna obimna priča, jedna problematika, tu je potrebna. Redki su autori u svetu u bilo kojem pogledu, čak da nije u pitanju direktno da se sa time bavi. To je već na početku svetskog analitika. Ono što je u ovoj priči meni otprilike ostalo, ako je potrebno neko unutar čoveka koga je jedinstvo, da bi bio miran u sebi. I ako je isto tako potrebno, to je različito, da sebe nađe to ili isto znači ili ono što čovjek misli, ono što govori, ono što uči, ono što uradi, da ima neku karakternu jedinstvo, isto tako i narod, da pronađe neku široku osnovu, da se saglasi te različitosti. Da li je to više jedna stvar potrebe da ti mirom, mirnim stanjem ili mislim sve to da je da jedna borba koju bi čovjek da nego od malih nogu u tom širem aspektu duhovnog proširivanja vidika prebora u tom stanju. Prvi ste me pitali ono što je onda čemu insistirano u ovom vremenu kome se zaista dalje proaktivnosti, jer se čude ljudi, kad ja kažem da ovo da je laži, mržnje. Znači sve su uprto od onoga što mi govorimo da treba da bude i nesmo vode. Če mi nismo na planeti, gde umjesto da budemo u istini, kako kažemo da je Bog istina, umjesto da budemo u ljubavi, mi se mrzimo. I pritom smo neslobodni, ne samo mi što smo neslobodni, nego je neslobodni sve ono što je Bog stvorio, znači sva stvorenja, Bože, jer smo neslobodni, mi smo ljudi okovali i sebe, okovali smo i u zemlju, životinje smo zatvorili u rezervate i to smo uradili sa biljkama. Znači, mi čak ni biljkama ne damo da bude slobodne, one više nisu tamo gde su trebali da budu kako je, ajde, kažemo, uslovno rečeno, namenjeno ljubav, kako možemo da prepostavimo da je tvorac hteo da budu, pa smo ih iščupali iz zemlje i stavili sa sve, prideli ih sebi, što bi rekli. Otpuno smo neslobodu na prvi moment. A zašto to znači ne razmišljenje? Ono što je meni dovelo ovde kao pukovnika iz teorije reakovanja, razmišljam o mislima, što mnogima izgleda jako čudesno, da se pojavi neki pukovnik pa piše u moći misli, zašto to ne rade psiholozi? Zato što moje viđenje sveta, onoliko koliko sam godina bio vezan za ratove i razmišljao o tome šta da radim, da li moguće. Čak, verujte, neki me provocijeni kaže, a zašto niste završili vojni udar, zašto ne bi održali udar? Ali mislim da se to recimo spacava SFRJ, na primjer, radi vojnim pućem ili vojnim državnim udarom. Ne shvatit će uopšte gde žive, ni ko vlada planetu, ni kakvi su to koncepti. Znači, izuzetno malo znanja na početku 21. veka o čovjeku, o prvom, i onda čak
svim tim sistemima koje čovjek uspio da umeđu vremenu od postavlja pa na ovom stvori. Mi smo stvorili ovaj svet praktično, da, zato što smo dati kakvi jesmo, ili se da je to čak je to mislo da je odgovorio učenici spomenuo, da je to, to je naš proizvod. To ne znači da, da je tvoj rad hteo to, ali to znači i svakog religijskog aspekta da je to dozvolio. Znači, to je jako važno da shvatite. Znači, to je ta slobodna volja koju mi upotrebljavamo i upotrebljavamo kroz svoj razum. Zašto, zašto je izlaz u metafizici, a ne u fizici? Zašto, je, zašto u fizici ne može to dozvoliti? Vidite, kad budemo shvatili svi zajedno, da nije izlaz u fizici, jer u fizici odnos snaga je jasna. U fizici to znači otprilike kako je u drugom svjetskom ratu ona partizanska pesma 10 na jednu bozar si to može. A onda nas napadne 19 najjačih zemalja sveta sa odnosom ne 10 na jednoga, ne 100 na jednoga. Mi ne znamo koliko su bili snažni od nas. 1999. godine, uopšte ne imamo u fizici koliko su bili snažni. A to uopšte ne znači da ne postoje rješenje u metafizici. Ali vidite, ako uzmete celinu ratovanja, ako vi shvatite da možete da ratujete, rekao sam, u fizičkoj, u energijskoj, u duševnoj i duhovnoj sferi, ako znate da u ostalim sferama možete biti nadmoćni, vi ne morate da izgubite rat. Tu počinje misao osvješćivanja, da shvatimo zaista ozbiljno kad, nas, kad vas neko napada. Kao je učer neko rekao, Hrvatska sa 4 miliona stanovnika, druga na planeti, trenutno u svoju trgovačku drugu. Zaista jasno čute smo kako bi koji ima nacija koje su snažnije u, u fizičkom smislu, u toj oblasti. Izvedem čudesno, ali zato što su neki drugi faktori uticali koje mi uopšte ne, ne sagledamo kad gledamo odnos snaga. Odnos snaga mora da bude potpuno kompleksna. Znači, kada je jedna odnos snaga i dva čoveka, jedan naspram drugom, morate da uzmete obzir i neku fizičku dimenziju, i energijsku, i duševnu, i duhovnu. Samo dva čoveka, ja sam bio drugač neko. I znam što znači imati naspram sebe protivnika koga treba da pobedim, a recimo on ima 10 kg više od mene i jači je više tegova nego i tako dalje, a treba da ga pobediš, mislim da ne imaš u tom odnosu snagu pobedu i ustaš u tome. Ne prevešti, ne radi ovo. Ali to je sve vezano za rad. Znate, znate što vam sad kažem, prešu u metafizičku sferu. Po tome sam poznat. Ja nisam poznat u javnosti po ovom ratovanju, nego sam upored po tome što sam napisao knjigu Moći misli. E sad vidite, 21. vek, gde se učio o mislima? Koji je taj predmet? Koje škole se uči? Nimo jedne. Imamo jedan, jedan jedini učbenik koji ima veze sa tim, to je ono što uradi pobednik, akademik Mihajlo Marković, logika. Ja kao gimnazijalac bio sam pun sebe što sam ja imao logiku, a ovi posle podne u ekonomskoj školi nisu imali logiku, ako sam mislio da bi bolje mislio na njih. Toliko sam bio pun ovi, pa da bude što bi rečio. A on, kad smo se upoznali malo više, objavio tekste u mojim domu, ovaj, ja kažem, da što niste, niste definisali misao? Vi ste definisali pravila mišljenja, a kako možete da, da, da pišete od pravila mišljenja da ne znamo šta je to misla? Kako ćete da naučite reći šta je to misla ako ne znate šta je misla? Kako ćete da naučite reći da, da misli ako vi ne znate kako se to radi? Ne znate da mu objasnite. Ovo reći o skupu duša. Ne govori ovo telo i sve to da radiš, ne govori moja životna energija, govori moja duša. Moja duša se odnosi. A ta duša ima i umni psihu, a taj umni misli.
psihijalne emocije. Da treba to negde da se uči o tome. Zašto vam to kažem? Zato kad neko bude shvatio šta znači duša, šta znači udizanje duše, onda će shvatiti zašto nam je Bog dao da ratuje. On je da pusti da ratuje. Onog momenta kada budemo u tim sukobima, ne mora biti rat, u svakom sukobu, u svakom slučaju javljamo dva mišljenja, u nesporazumu, u nesaglasju sa drugim ljudima, kada budemo imali dovoljno svesti šta to znači, kako se prevazilaze te sukobe, neće biti rat. Neće biti rat, nema šanse ako ste vi do te mjere osvešteni da poštete tu osobu koja je vraćena ispred vas. Ali mi to ne poštujemo. I mi mislimo da možemo da merimo neku drugu. Možemo samo sebe da merimo. I to je pitanje svesti. Mi moramo se osvestiti do te mjere da shvatimo da ta druga religija koja god da je, nemamo mi ništa sa tim. Nećemo i mi vidjeti. I nećemo reći da ti tamo ne znaju i da oni ne znaju ni za Boga i ne znaju da misle i da ne znaju da veruju. Zato što ćemo brinuti o svojoj duši. E to što mi zameramo nekom drugom i što znamo da se suprotivamo, upravo zbog te radikalne informacije na to i ono što nas dovodi do rata. A Bog je to hteo. Da mi uzdižemo svoju dušu na viši nivo, u okviru svog života. Da se podignemo na viši nivo tako što nećemo ratovati. Tako što ćemo biti svesni tih razlika, tako što ćemo poštovati razliku, tako što ćemo voljeti druge ljude takve kako jesu. A ne imaginarno, ne zamišljene. To čovjek treba da dođe do tog nivoa. U ovom životu on mora da dođe do tog nivoa. Kako ćemo vremenom to uspevati, a to se sad događa, verujte mi, ja sam misleno što ću to pretvoriti. Malom rečenicom. Mi smo srećnici. Mi smo i svesni da mi smo srećnici. Živimo na dodirnici dva milenijuma. Jedan je pre 18 godina. Završeno. Živimo na dodirnici ere informatike, ere nanotehnologije. Mi smo još shvatili evo informatike. Nanotehnologija je nešto što će biti nevidljivo i već sad. Nanoroboti prave nanorobote. Znači, nevidljivi roboti prave nevidljive robote. Sad, dok mi ovo govorimo. Na dodirnici između ere vide i ere vodolije. I što je možda još važnije od svega, mi smo 21. decembra 2012. godine cijela naša naš slučaj sistem je prošao kroz centar galaksije i ušli smo u novu saznašnju. Znači, potpuno druge energije, čak i druge informacije protiču kroz nas. I sada, ono što se već pre 2012. godine u naučnim krugovima govorilo, da će biti promjena svesti zbog toga što je Schumannova rezonansa se menja i što rezonansa, to što je jako važno, rezonansa na kojoj vibrira ljudski mozak bila 7,83 Hz, sad je već preko 40, a trebalo bude 14. Trebalo bude, sljedeće je 14, još niko 10 govorio, znači pre ovih istraživača u Schumanna, oni govorio da sljedeće 14, to je trebalo postepeno da se menja i onda bi se menio opet način razmišljanja ljudi, ali to se ubrzalo. U ovom vremenu na našu svest ne utiče samo ovo što mi radimo informacijama. Mi nismo bića koja i sva sreća koja odlučuje o našoj sudbini ove planete. O našoj sudbini odlučuje gospodin koji nas je napravio tvorac. O našoj sudbini svi principi i zakoni koje ovom postavio odlučuje. I to je najvažnije da shvatimo da od toga kakve su aktivnosti na Suncu i Mesecu zavisi
da li ćemo ratovati. Nikola Tesla je to toliko puta naglasio i rekao je da aktivnosti na Suncu zavise ratovi i da zavise ekonomske krize i sve to. Ja sam svojim knjigama čak i citirao naučnike koji su govorili o toj oblasti na naučnim skupovima i dokazali da Nikola Tesla u pravu, tvrdeći da postoje neki kosmički ciklusi i da zapravo sve zavisi od tih ciklusa. Da biste razumeli šta znači kosmički ciklus, samo pogledajte, maslačar se otvori ujutru u 7 sati, a zatvori u 17 sati, svakog dana, bez problema. Mogli smo sad prema njemu da pravimo. Interesantno da svi mislimo, možda najviše od svega, znači da je dobra kojom aktivno što se čovjek bavi, da li se odmara, da li je u poslu, da li je negdje u šumi na brodu, čovjek radniše. A opet, broj tih mislilica, da se nastavim tu priču, jake interne misli koju treba učiti i vežbati i za njom hvatiti za svijet, nije baš veliki. Onih najvećih, tako da reći, nekoliko desetina, sa svih strana. Slikara, nudičara, otita, sve da drugog što aktivira čoveka kroz čula, kroz digu, ima to mnogo više. A misao drva čoveka, to je kao ono kako se kaže miš plaši zloma, a to je bar. Ili ovdje, zašto se zlom plaši miš? U ovom slučaju ta misao je taj miš, ta konstrukcija temelj, te tradicije je slonio od te jedne misli, nekad čovjek može se uznemiri cijelo bićno, da se cijela njegova kičma ili tradicija od novog mišljenja plaši. A nekada može da bude i neka štetna misla koja je to nagleda. Mi smo u ovom slučaju gdje naglasili taj kvalitet, zašto je to toliko redko. Iako čovjek ne slika, uvek ne peva, ili da kažemo, retke su ti momenti, misli uvek. Da li je teško doći do te, kako kažemo, metafizike, obično, do neke temeljne metafizike koja bi objasnila i tu fiziku, pa je dugotrajan proces razmišljanja slobodnog vremena, kao što kaže Aristotel, tu potreban. Ili je nešto drugo u pitanju, da je misao samo po sebi i karakterna, ona sve obuhvata, ona je strašno brda, teško im je obuhvatiti, to je nešto nevidljivo i samo najveći mogu da je jače li taj intelijet. Ali vidite i sad, mi smo ovdje pričali ne samo o dobroj i o lošoj strani u odnosu na rat i kod čovjekovih misli to postoji. Sad ima ona priča tamo u Helenskom vrtu, nije koja je zavadila i tamo dalje govorila Evu i Adam na prvi greh. To je sad otprilike kao neko načelo života, ko bolje laže, ko više pruži taj jedni, ko bolje laže. Nije bitno više nijedno da nije, samo je bitno moć te laže. I to ubeđivanje, to uverenje. To je otprilike, imali ste neki početni mitološki, religijodni, filozofski, politički, naučni, sve je sad otišlo u taj informativni ili komunikativni medijski. Znači, to je ko to drži, on sve to drži, tako potrebno tako voda te informacije ili da kažemo nečega što bi odvojilo taj ljud za slobodu. Sad ta mija, bukvalno kad je čovjek ovako redko kad vidi u ovom urbanom nekom životu, ali u ovoj priči je upravo ta la misao nalikit mi. To mu je. Vi pričate čovjeku jednu stvar, govorite mu ovako, onako, a on odmah se uhvati za neku najgoru stranu. Ili kaže, zbog koje je krivo za dve trećine dva sveta, kaže neki umrati. Zbog koje je i dva mjesta. Znači, ta unutrašnjost divljine u svakoj dveri je totalna. Ili životinja ima red, a dvija je sam red i otrovan duh. I otrovniji je onaj palacav jezik, nego onaj otrovni duh. Jer otrovna duh ubija telo, a onaj palacav jednik te laži, on je, da kažem, oduzeo i besplatnost i davadio sve narode i svakokole. I u samom čoveku pravi rad.
sad je potrebno mnogo jaka ta misao da prepozna dobro lošu misli, da se to prostavi s te dobre misli, to je loše misli i posle loše postupke. Posle te ono misli od svih drugih divljih životinja, prvo kod divlja čovjek od srce od te takve misli, posle sve ostalo u njemu. I zato je to otprilike to pranačelo te unutrašnje borbe, tog rata, te priče, kako sam ja sad tu preveo na jedan način mitično, jer mi ne vidimo bukvalno. Ali u svakom momentu ko zna ko šta sve pomisli u najgorem smislu, ona vodi tog čoveka, navodi ga i tako da. I sa taj kvalitetan način da se tome čovjek prostavi, da to prepozna, je u ovom slučaju jedna vrsta rata. Zašto ti ljudi koji bi jačali identitet te misli i koji bi tom snagom i drugim otvorili oči i sami na sebi, nije toliko izašao. A sve drugo jeste, jako je brzina misli i njena snaga i posljedica koju nam možemo napraviti strašno. Prijemno pitanje. Da li je u pitanju ta neuhvatljivost, ta brzina, ta nevidljivost, da teško možeš da držiš kontrolu. To je čovjek i kaže, a ja mislim, imam joj moje mišljenje. A koje je tvoje mišljenje, on navede nekog mišljenja tamo ko zna koje, a i taj koga je navede nije on ne misli. U suštini, da doći do strpljive, dosledne misli, stvarno nekog mišljenja, nije lako. To nije kao ono kokoška kad trebaš ne ovako dva, tri puta da radi drvo. To je kao kad kopa buna i kopa dugo, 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 strpljivo, dok dođe do vode, onda mi vidimo ili se to ili neko nisi. Znači, sam taj sistem čulnog skopa ili bilo čega, na primjer, jedan prilodobus, platon ti potkoncaš drvo i te skriš, šta je ono drvo, šta se zove drvo, ja sad vidim drvo ili cvet ili bilo šta. A iza toga opet vidim zemlju, mene vidim nebo, vidim neki potok i on neki empiričan. Ma kakve ideje, sve je to ovo što ti vidiš, to pojedeš i preživiš i nema tu nikakve te fantazije gore. Uštini, ti treba da shvatiš kako ti uopšte vidiš. I tebi te čini da ti samo imaš to jedan, a ti u suštini te od sve pretpostavljaš. I to drvo, i da drve za nebo, i vodu, i sve, znači ti moraš nekako da znaš sve, da bi znao najkonkretniju konkretiju najmanju. U ovom slučaju neku činjenicu informaciju, to je ta širina te misli, Platon kaže onda znanje seća. Duša je bila u nekom svetu i ona je sve to znala, pala i ona se seća, osjeća osjećanje, sećanje, jaka emocija, kad neko nešto voli, on se toga seća, to mu je opečatljivo i onda on to mogu sa snagom, to ostaje i pamti, znači i kognitivna i emotivna strana i ko zna koliko još strana. Zašto je ta takva neuhvatljivost? Vi ste imali problem kad ste potencirali tu starošavanje metri u borbu metri. Niko to ne pokuši. Pitanje je da li je to zato što, kaže, važno može da trči godinu dana, da istina stigne na jedan dan. Ja kažem, zašto je ne bi stigla istom dan? Zašto ako je tu obljeni jezik, su više? Ako ljudi treba da se sporazumeju, čovjek u samom sebi ne može da se snađe i da bude dosledan, da odne jedan karakter na tava, kako i dva, kako recimo boje ili troje sada, ne bi možete sam ja svi koji pođe nikad nije konferencija. To je jedna istina potpuno. Teško je dva čovjeka da se sastavi istinski, zašto se ne ide u tom istinskom sastavljenom sporazumevanju, gde se čuje druga strana misla, neka se zrađe ljudi koji isto misle ili koji uopšte ne misle. Onda će da se zavode u oči vlaku. Postoje prirodni moralitet. Treba ih tražiti. Oprostit ćete mi što ću sad ja da skrenem na jedan moment samo na jednu kao drugu stranu unutrašnju. Ja sam to pre neki dan isto pričao u ovoj priči. Naprimjer kaže, eto, postoji neki tajkuni, postoji neka 20-50 ljudi, oni vladaju. Zašto ti koji su postavimo radnici, ti nemaju svoju partiju ili svoj tag ili organizuju se i imaju za svoj interes, ako ne mogu organizovati čovjeka ili vlast. Ili pretpostavimo, to je sad jedno stanovište da je potrebna misa, to je tako konkretno polarite socijalne razlike, truke, shvatite, suprotstavite i onda ćete da idete po prirodnih stvari u primirenje, kao što na tržištu sarađuju ti ljudi, a ne partije koji to različni da imaju. Ili, na primjer, imate zakonodavno-sudsku izvršnu vlast. Ali sada su informacije mnogo jake.
sada je peti drevo, da posebnu strukturu informativne vlade, gde bi bila i nauka, i obrazovanje, i ne samo medije, celokupna kultura, i u jednoj ravnoteži. I onda bi to bila horizontalna struktura, jaka, koja bi bila u skladu sa ovom političkom vertikalnom strukturom, i onda bi se ono otvoreno stanje stvari, da govorim istinu, da progovorim nešto vaše, ne za godinu dana, ne godina, na jedan način tako vratio. I normalno da bi ta struktura tražila da se istovremeno podjednako sa istim identitetom biraju sve te strukture vlasti. I jedna, i druga, i treća, i četvrta. Normalno po nekom ključu da bi se ljudi sastavili, mislili kako bi to bilo najbolje. Znači, to primjerenje je potrebno disciplinovno. Dugo da se razmišlja, da se ljudi shvate, da se razumeju lice u lice i da razgovaraju ili ga pisano neka nauči, sve to postoji u jednoj meri, ali pošto je ovaj skok informacija napravila i pošto ona ide još u mnogo savršenje gde se posmatraju mišljenja medijske ljudi, sve je se ospojilo. Ta sinteza duboke te misli stavova je zaostala. Imate? Mislim, znači, filozof kako da sve uspeo da je stavio u ovaj sistem razmišljanja kako bi inače običao. Nikad nije. Pa to je tako razmišlja u principu sistem. Tako razmišljamo mi svi na ovoj planeti. To je osnovni pristup problemima. Ne, to osjećenje da je definitivno nije moguće u ovom vremenu na ovaj način. Kako mi zamišljamo, nama bi bilo divno kad bi uspeli tako da se osvestimo pa da organizacije koje postoje nešto se rađuju međusobno. Neće toga nikako biti. Ovaj sistem to ne dozvoljava. Nema šanse da se mi nešto razumemo, upravo zbog tog razloga što čovjek ne misli. Znači, zavrljamo. Razmislite sad svak po sebi, ja sam pet knjiga napisao mislima. Osnovno je da čovjek redko misli. To što mi pomislimo, to je jedna stvar. Što segmentarno mislimo i mislimo da mislimo, to je sasvim druga stvar. Čovjek u principu ne misli. Ja ću vam objasniti kako to izgleda u stvarnosti, recimo zašto je to lako dokazati. Sedete u kola, idete, vozite negdje, pošli ste na vod. I sad se ne bežali s kolosi. Upalite motor, prvo ćete da vidi problem oko toga, ubrojujete sve to kako treba, ni to nam nije lako što radimo automatski. Zašto uvijek možemo nešto da uradimo pogrešno. Pa ajde, kad smo već usmjerili javno pamet, svi prekrsti i zahvali Svetu Nikoli da to ne bude lepo put. Onda najde da prvo kuće usput koje je jurilo juče mačku i on me kaže, vidi moj, jer to je onaj što je juče jurilo mačku, se sećaš toga, pa mačka za koga ne ima druga. Ono radiš je kuće, to je mačka. Onda dođe do prve raskrsnice i tamo kaže, ovde je bio sudar. I seti se sudar. Onda prođe pored nečeg nekog psa ovako velikog na kog se naslonio pre recimo 3-4 meseca, čudio se kako može na tog psa da se nasloni. I ide redom i sve misao za misao, nikakve veze da ima sa kontinuerno mišljenje. Niko ne misli kontinuerno. Ja sam u svom životu nekoliko puta mislio. I onda kada ti to kažem i kada kažem ljudi znaju čime se bavi, kaže kako možeš to da kažeš, kad mi svi mislimo da ti toliko si pisao preko 100.000 u stvari imam objavljenih nekih radova, 25 naslova. I on kaže mi, kada sam doktorat imao, tada sam mislio, imao sam neki problem da rešim tehnički i verujte da ne samo što sam mislio toku dana, mislim, imam nekakvu sreću da mi niko ne dira, da mislim o tome kako da rešim jedan jako težak matematičan problem. Uspio sam da ga rešim u nekom sadejstvu uslovno sna i jave, tako da ono što ljudi kad pričaju da nekad dobiju informaciju o snu, je to često i moguće, zato što informacije dobijamo. Onda je pitanje od koga dobije informaciju, to je isto velika, velika stvar. I kada dobijemo informacije? I kada mi, kad nama vibrira mozak na 10-90 Hz, to je moment kad primamo informaciju. Tačno se zna kako mi se funkcioniš. Ja sam napisao tačno i koji je domet
I na kojoj vibraciji, u kom području vibriraju? Može vibrirati između 0,5 Hz i 50 Hz osnovno područje do 500 Hz u drugom području. Dakle, ljudi, to sve postoji, zna se kako misao funkcioniše, zna se kako se primaju misli. U našoj religiji, znači ako poštujemo našu svetu trojicu, onda znamo da dobijemo na 90 Hz u vreme molitve, praktično koje to stanje, mi dobijemo inspiraciju. Čovjek prima informacije isključivo u tom stanju, to je stanje dremeža, naučno dokazano, stanje dremeža, prima informaciju. Nikola Tesla uvijek govori, ja sam dobio ideju, nikad nije rekao moja ideja, zato što je bio svjestan toga. Jako je važno shvatiti koliko su moćne misli, jer samo domet, opet Nikola Tesla, znam tačno šta misli moja majka bez obzira gdje se nalazi. To bi neko rekao telepatija. Kad će jednom naučnici da uđu u tu oblast koja je najvažnija za čovjeka, da oblada mislima i da nešto ima? Ja vam mogu reći da svako od nas programira se realizmom. Znate koliko puta sam zebeo uvjeti u tome da mogu sebe da upropastim? A imam knjigu, recimo zove se Mislim i sjelivanje informacijama, te osobno objašnjavam ljudima koliko opasna misao, njegova misao za njega. Ako je čovjek koji je jako opasna njegova misao, on može da se raduje misle, a može da svojim mislima da se iscrpi. A može da se raduje, primjer radi, sad pričam o svojoj, dešava mi se da se nešto ne osjeća dobro. A sve vreme mislim, pa ja sam završio sve što treba, još samo ovo da uradim, ja sam završio, više nemam šta ovdje da radim. Znači šta se, napisao sam knjigu u kojoj sam mislio da je to, da posle te knjige ja više nemam razloga da pišem. I samim tim, ja sam sebe programirao. Znači ja sebi dam program mislima, ja ne trebam ništa više da radim. Ja sam zadovoljan s ovim. Znači ja mogu praktično da napustim ovaj svet, to govorim, ko je to ja, duša. Duša kaže da više ne mora. A onda se jedno uhvatim, kažem, čovječe, ako ti tako budeš nastavio, ti ćeš lepo da se programiraš. Kao što svaki čovjek misli da je bolest, da on mora da bude bolest. Svaki čovjek koji misli na svoju bolest, on je negdje. U sebe negdje negdje tu bolest. Zato što je misao najveći. Ne postoji ništa u kosmosu važnije od misli. Zato sam ti se knjigu dok misli stvaraju kosmos. Znači, misli stvaraju sve. Bog je nas napravio kao bića koje su izuzetno moćne misao. A znate li gdje smo mi grešili? Sve dok budemo misliti ovako kako mislimo, nemamo nikakve šanse da izađemo iz ratova i da ovo planetu. Bilo šta da se dovoljimo. Možda ste primetili, neko od vas je vjerojatno pratio što su mene prozivali i da su htjeli da ja budem i vođa protesta i svašta. Pa sam to bio. Možda sam znamo da što nisu uopšte shvatili gdje žive, ne razumiju kako funkcioniš sistem i šta je to misao. Šta je čovjek zapravo, u čemu je njegov osnovni problem? Osnovni je problem, recimo, što ne zna sebe, onda ne zna ovo što je poznaje ljude. A zamislite koliko ne poznaje životinje, a ono što ne poznaje životinje, to je toliko grešno. Evo, ja sam imao prilike više puta, razgovaram sa veterinarom i pitam koje životinje imaju dušu. A mislite da su učili u duši, u životinje? Ne znaju da životinje imaju dušu. Ja ću vam reći svaka životinja koja ima srce i mozak ima dušu. Isto koje što je čovjek. I ta životinja misli i ima emocije. Mi trebamo dokazati da u 21. veka da ne znamo da postoje životinje koje imaju dušu. Da li moguće da to ne znamo? A kad ne znamo da te šta radimo? Ponašamo se bez duše. Ništa ne puštamo od onoga što je tvorio. Imate divnu knjigu Šta biljke znaju. Kada samo uđete u svet biljke, šta se
sve biljke znaju. Znaju gdje ste tu, znaju vi šta ćete da im uradite, znaju da li ih volite. Imaju emocije. Bolje razliku svetlost od nas. Imaju bolje receptore od nas. Neke su genetski kvalitetnije, imaju više gena. Znači, da li je moguće da čovjek hoće na ovoj planeti da bude vladar i sam ne je smislio kroz religiju da je nebi Bog dao sve to. Dao mu je da on bude vladar, onda on vlada drugima, onda dao carjeve i kraljeve, onda dođe neki tamo od tih koji su navodno sveštenici ili visoko sveštenici. I onda oni kažu, ovo je vladar od Boga. Znači, ne možete da verujete šta padne sve čovjeku na put. Nikad neće prestati ratovi, sve dok čovjek ne bude poštovao Božje delo, što znači mora poštovati kristale, biljke, insekte, životinje i drugi. S ovim ja završim. Ako neko želi nešto da uputi neko pitanje, slobodno. Ja sam rekao, ovo je zaista privilegija. Ovu temu nigde nećete čuti, nemaju u školama. Evo ovdje imamo mogućnost da vam kažem. Ja bih se zahvalio svojom Tomislavu, što nije reagovao kada je svoj Kukovnik spominjao reč metafizika. Ime tu godi su spominjao reč, a nije pojam i hvala što mi je. E sad oko, to je samo malo jedna zvuk, ovo moje pitanje za to. Vidite, vidite, vi kažete radi razlih informacijama, pazite, sve te informacije ovog sveta ima Amerika. Poslednjih 100 godina on je stalno. Nije razlika informacija, nego razlika samo u pristanku, da pristanemo u njihovu informaciju koju oni imaju. Znači, nema razlika, samo pristani i ok. Ako ne pristaneš, znaš se šta se veš. Znači, ja mislim, to je neka moja opasna rana. Vi ste upravo, samo da vam kažem, to je savršeni nesporazum između nas dvojica. Okay. Svaka na čast, kako ste mi razumeli. Ja završim još nešto. Dobro. Ja vam više neće poznati. Rekli ste da... Ne, prvo ste spomenuli da ste rvač. I to mi se jako svidjelo iz prostog razloga što ono agonstvo između ljudi koji se dešava na Antičkoj Grčkoj i ovdje posao što se dešava u tim vrvačkim veštinom vrvačkim sportom je jako interesant. Imate znači razliku u par kilograma, možda neku razliku u veštinu. Šta se desi da jedan čovjek pobjede drugo. Znači, to je u stvari protiv filozofije. Ja sam to mislao, nisam o tome priču. Znači, nije protiv filozofija, a i sotnika. Nego baš je to agonsko prva filozofija koja se pojavi u koja se posle ja. Znači, to je meni interesantno što ste rekao. Znači, se čito jazite i tu stvar. Znači, treća stvar koju bi pravo, znači, spomenuli ste, Bog u stvari nama da je jedin, da mi je vladnica. Da? Nije to, da pročitamo sve to pisme, bilo šta drugo. Ti si rekao mi da je jedin? Ne, tu se pogrešaju se priče o životinjima koji imaju dušu i ko gospodari oni su. Da me je najedin, kako? Duh, gospodari oni su. Nema mjeseca duh. To ste vi rekli na redu ili ja? Ja sam rekao na redu. Ja sam se uvijek. Ja pojma nemam uvijek, nemam pojma šta je na redu. Pa znam da vam baš ne razmišljam dobro. Odmah da znate od dato u rečim se toga, bi se rekao da je Bog nešto na redu, ja pojma nemam šta. Ovo je da počne. Prvo da oko nesporazume. Znači, kad govorimo različiti tim informacijama, ništa ne znači, ako ste iskupili sve informacije, sve te posade, kako je to veze ima što su one na jednom mjestu, onda tehnika
nemaju nikakav učinak. Ali kod nas dvojica imamo potpuno različite informacije. Recimo, ja verujem da je Isus Hristos čovjek, a on misli da je Isus Hristos Bog. Znači, ta razlika između naših dva stava je dovoljna za našu i za nesporazume. I za sve ostalo, ko zna do kog nivoa, možda bi se i potukli zbog toga što imamo tu razliku. Što je to skupio, što su Amerikanci skupili sve informacije sveta, to je već pitanje tehnike i onoga što se događalo u posljednjih nekoliko vekova. Ono što je za informacije na našoj nesrećnoj planeti važno, mi uopšte ne znamo istinite informacije. Radili smo i mi hrišćani, ja jesam hrišćani, pomislim, pošto sam malo pa rekao predhrišćanski, pa su onda hrišćani rekli i pagani, pa ovo, nemojte me pogrešno razumeti, ja sam, znači, pravoslavac i hrišćani, ali sam svestan toga da nije lepo što su hrišćani uništili Aleksandrijsku biblioteku, onoliko informacija. Je to veliki greh, pred Bogom, što bi rekli, pred ljudskim rodom, u naše sadašnosti i budućnosti. U vezi sa tim što sam spomenuo to na prvač, može, dakle, ima nazva sebe protivnika i može pobediti bolje od sebe u fizičkom smislu pod uslovom da je utreniraniji od njega, znači da ima bolju energiju. Energija je jako važna u svakom sportu. To kaže, nema kondiciju, ima kondiciju. Znači, dobro uvežba već ima velike šanse da izjednači to nešto, ali ako on već i duševno i duhovno snažnije, znači on će imati veću veru. Znači, tu započinje nešto što je izvan fizike. Naprimjer, ja govorim kad neko hoće da otvorim neki cilj, ja kao rvač hoću to da uradim, prvo treba da imam želju. Ima ljudi koji izađu napolje, one strunjaču i nešto im se ne, danas baš ne rve, ili nešto su doživljali, ali ne kaže, nas ostavlja ga devojka, mislim, ono da ovo tišu u strunjaču, sad on mora to da odradi. Ne želi uopšte da tu borbu, ali treba čovjek da ima želju, mora da ima volju, mora da ima veru u sebe, mora da stvori mentalno prestavu cilja. Dakle, mnogi pravi sportisti, oni unapred uvede. Znači, zato što on je stvorio kompletnu sliku šta će da radi tom svom protivniku. Do kraja i to odredi. To je isto kao kad neko priprema reprezentaciju i zna protivnikom duši, zna tačno ko će šta da uradi. On mora da prostudira svog protivnika do te mere da mu svaki potez bude i brži i na vreme i da odreaguje na najkvalitetniji mogući način. Znači, on je u odnosu na protivnika jači zato što ona i to sve nema ili toga nije svestan ili ga niko nije učio o tome i nema tako kvalitetne trenere i sve ostalo. Dakle, mnogo toga odlučuje. A sad, recimo, na kraju, kad govorimo o duhovnoj sferi, isto je velika stvar da neko veruje da će imati pomoć i od Boga i neko ko ne veruje, da se ako neko istinski vernik, iskreni vernik, on dobija snagu koja je bazirana na slovo rečeno i na toj odnosti. Tako da je to mnogo kompleksno. Nisu jednostavne borbe dva čoveka na svakom drugom. To važi tako i za vojske. U principu je to pojedinac na pojedinca. To je veliki, veliki rat. Ali pazite još ono što mislim da je to, ovaj Tomislav ispomenuo, Sveti Vladika Nikolaj Velimirović je rekao da je najveći rat i najveća pobeda pobediti zlo u sebi. Znači, da ti kad ti si toga svetan da... Ne vidim da ne prijatelja koji... To je, znači, ti u suštine, jer mi u celoj toj priči večeras, kad imaš protivnika, ti uvek kaže da on je dobar. Mislim, to nikad nije neko pomislio da je zlo u njemu, nego kaže, ja se borim za dobro, ja se borim
protiv zla. Znači, svako misli jedne i druge strane. Misli da mi Hrvati sebe, ali mislimo da oni drugi nisu dobri. Dakle, to i da oni drugi su zli. I sa mnogo razloga prepostavljam, meni, pošto se meni sašto dogodilo u toj istoriji, da ću da ulazim u te ove lične, ali u svakom slučaju Hrvati misle da mi nismo dobri. A znate, ako čitate Dvornikovića, pa ja ću kao da Rajsa, da ne idemo dalje, do Tacita, mislim, do Tacita može mi se vidjeti. Kako su spremali ovo sve da Srbi budu loši momci? Vi sad, evo sad nam je došao sin sa prvenstva, fudbalskog prvenstva u Rusiji, kaže, vole nas Rusi da ne možete da verujete. Ali kaže, nas niko, nas i Rusa niko ne voli. Znači, neko je opšte utisak da nas niko je. Zašto? Zašto su učeni da nas ne voli. Znači, oni uče to, već vekovima uče. Znači, tamo stara dama je za vreme Dvornikovića, oni nas ne mogu da smisle jer uče u školu, uče ih dolje i majke i uče da mi ne volimo. Nas ovo banditi u Austriji. Znači, banditi. I sad još uvek nas zovu banditi. U komšiju koji je tamo školovan u Austriji, kaže, oni kažu, normalno im to da kažu, da se Srbi kažu banditi. To govore, to ne, kad niče ne mogu tako sve. Samo sam da gledam, kako ćemo mi da savladamo ovog nevidljivog neprijatelja koji nas navodi na zlo, na koje takve tvari, bez poljašnjeg. Sad, ljudi često kaže kako ja da volim neprijatelja i kako mi se otvrne pre neprijatelja, pa će da ubije. Ali, prilike, pa ti pođeš na nekog neprijatelja, ti na njega, na tebe, zašto bi ti Bog pomaga? Ili bio u prednosti jedan od njega. Ako ti hoćeš da pobediš ono neprijatelja koji je druge pobedio, što je Bog pomaga, ti si pobedio ono koji je druge pobedio, ti se suprotstavljaš i goriš da mnogo širi tko. Znači, ti su puštini jedino onda totalno goriš. Onda ti je Božja ruka s tobom i ti ne možeš da pobediš nevidljivog neprijatelja ako ne možeš da se otvoriš prema tom vidljivom neprijatelju. Znači, vidljivom neprijatelju treba da ti pomogne da pobediš tog nevidljivog neprijatelja. Da budeš potpuno u jednoj sili opredeljeno do. Ili, ajde da kažemo, barem mikroprijatelji. Postoje važni prijatelji. Ne možeš da saznaš i da poznaš ko ti je lažni prijatelj dok ne dođeš do te dijalektike prema neprijatelja. To je mnogo dublja tajna i neće sad je to da širi. U odnosu na Judinu i na Judinu koje je u stvari koje se tu uvek provlače. Istini lažne ruke, da li mi imamo to prema kome smo i tako dalje. Ali bi ostao na jedan trenutak u ovoj razlici samo kad ti kažem misao, ja uvijek naglašam dobre misao. Slovita, plodna, dobra misla. Naprav loše zle misli i onda kada bi je to možda upravo zmija, ali hoće da kažem načelo zle misli. E onda se uzima dobro kao viši princip, tako reći od mišljenja. I u Bibliji pa to. Onda to kaže ta dobra misla nije samo misla, ona je emocija, ona je i čin, ona je i delo. Ona je, neko će da kaže, najsvršenija ljubav kao druga svih krlina. I kad se Bibliji u stvaranju svijeta, četko kaže se i vide Bog da je dobro. Prvo dana Boga. Znači, posle Božeg stvaranja se pominje neka ideja dobra koja je kod Platona, ideja svih ideja, moda ideja. Znači, koliko je neka ideja razlika svoje kopije, toliko ideja dobra svih drugih ideja. Znaš što bi uopšte ideja prva ideja? Da je idealnost ideja, da se rušenost ideja, da je dobro. I lopo uzme, ukradene pare, sad hoće da uzme lepa kola ili dobru kuću, i ono hoće da uzme ono dobro, znači ideja dobra je mjera svakog poljašnjeg, unutrašnjeg savršenstva i Božje vede. I zato je to načelo čini dobro i kad ne znaš što je dobro i vratite ti se, ono te dovede u pozitivnu namjeru, dovedete i narod i čoveka i prilike je to možda ono i što je dobro misao, to se disciplinuje, produbljuje, jačaje, oplemenjuje, pa nećemo da razlikujemo, ali otprilike ja ne bih imao nešto više njih da kažem sad. Ako neko još nešto ima, ja bih otprilike prošio.
Od vas kao mislite. Verovatno ste čuli za video od Tadeja. Da, čuo sam. Kakve su ti misli, tako ti ježi? Upravo to. To je suština sve. Jedna rečenica sve kaže. I dobre misli, bit će ti dobar život i sudbina i sve. I dobre misli, napravit ćeš tebi. Mi sam sa sobom i sa tobom će se pomiriti nebo i zemlja. Govorio je mnogo o jedinstvu misli. Kakva je to snaga i moć. Da je to ravno atomskoj bombi. Čekaj. Nema potrebe za oružje, nego jedno misli je u porodici i u društvu. To je snaga. Mnogo je ovde dobrog rečeno, ali ja sad više želim da čujem gospodina Pukovnika. Sama šta je on imao nam da kaže. Ova kombinacija razgovora malo te koncentriše čovjek. Kako koga? To je moje lično mišljenje. I prvo sam u smislu sam lično nezadovoljna. Očekivala sam drugačiju trudninu. Pošto poznajem koliko je još ranije, čitam njegove knjige i moje puno toga dobroga da vam kažem, pobožno. A malo vremena da Ono da kažem da u svakom predavanju, kada govorimo o mislima, uvek kažem jednom jako važan mis koji je sličan u ovom nizu od želje pa do ostvarenja cilja, a to je da moramo doći, da doći ćemo u to vreme da mislimo svojim mislima. Znači, prvo što će morati da se dogodi, da mislimo o svojim mislima. Kad budemo dovoljno se osvestili, onda ćemo misliti o svakoj svojoj misli. Onda kad vam navijemo misli, onda vi lepo birate one koji su, kako je rečeno, dobre ili, da vam kažem, pozitivne. A šta je pozitivna misla? To je prilike ovako. Ako ja sam radim pozitivna, ja nisam bolestan ili negativna. Znači, sama reč povratan u toj misli je opasna za ljudski rod. To je jako važno da doći do tog stanja da mislite o svojom mislima. Neću ići do primjera, sve bi to bilo odugovlačenje, znači, kada vi zaberete samo te pozitivne misli, imate ih u arsenalu i nemate nikakvu drugu osim pozitivnih misli, što znači ako nemate reč rat uloži u arsenal. Znači, ako čovjek nema reč rat u arsenalu, nema šanse da ratuje. Možda se to govori oko toga. Znači, definitivno, pozitivna misla. A onda vam iz pozitivne misli proističe pozitivna reč. Ne može da bude negativna reč ako imate pozitivne misli. Znači, imate pozitivne reči. Pozitivne reči izazivaju procese, znači sve pokreće reč. Pozitivne reči zapravo stvaraju stvarnost. One su to koje pomeraju, koje stvaraju događaja. To su pozitivne reči. Ako vam pređe u naviku pozitivna reč i samo govorite pozitivne reči, vi postajete pozitivan karakter. I ljudi vas prepoznaju kao pozitivnog čovjeka. Znači, to što ste vi pozitivan karakter je jako važno da će vas uvažavati kao pozitivnu ličnost. I ponašat će se prema vama kao prema pozitivnog ličnosti. To što ste pozitivna ličnost određe vašu sudbinu. I dođete do toga što je gospođa rekla. Kakve su ti misli, tako ti želite. A verujete da sve više ljudi i sve više naučnog u svetu koji izgovaraju istu tu rečenicu jedinu što ne znaju da je to naš otac tada je prvi zabeležio i on onoliko puta u svojom obraćanju, ali jako je bio popularan i govorio narodu. Tako da je to hvala vam za ovo što ste dodali, što bi rekli. Hvala vam. Hvala vam.
mogu ja nešto da dodam. Pa evo ovo što je sad profesor Radišić i gospodin su rekli, ja ću samo izgovoriti na drugi način. Postoji neka meditacija, ko se bavio time, u toj meditaciji mogu misli da se zaustave. To nije isto. Jednostavno da dođete do stanja da ne mislite ništa, ulazite u jedno duhovno stanje, a to je unutrašnje stanje, koje je sasvim različito od spoljnog stanja. I kad to prepoznate da postoji tam magija, moć ili već šta je znam, onda možemo razdvajati misli kako hoćemo, znači raditi s njima. Ovo kad čujemo duhovne ljude kad nešto kažu, mi to shvatimo na jedan intelektualan način, ali to treba da prođe kroz celo naše biće da bi mogli da to primenjujemo u životu. Lako je pričati pozitivno i tako dalje, ali stvarno da bi bili to, moramo da uđemo u to stanje. Znači, nije dovoljno samo da čujemo drugih, ovo je divno što smo čuli, ali sad hajde da radimo nešto sa sobom, na sebi, da to postane naše. Ne samo da smo čuli, nego da sad to bude naše i da možemo to da primenjujemo. To je moje neko iskustvo iz nekog ranijeg perioda kad sam eksperimentisao malo. Znači, to što ste vi rekli, dobijete se, vidite što je to daleko istočni pristup, ovo što ste vi rekli, ovo što se spominje meditacija, na našem prostoru se redko spominju meditacije, govori se o molitvi i krugu i odnosu prema Bogu, ali ja razumem sve ljude koji nastoje da poboljšaju svoju ličnost, i pritom je, ne znam šta sve sledi, budući da se mnogo knjige iz toga ste pročeta, znači je definitivno, eto, tu se može rešiti i pitanje vezanosti, mnogi ljudi imaju problem sa vezanošću i sa tim što su vezani za neke druge, onda prave probleme, duševne probleme, jer, na primjer, ako ste posesivni i mislite da je vaše dete, i da vi možete da radite, znači što je vaše dete, sa njim šta god hoćete, ali vi imate jako veliki problem jer niste, trebalo bi da razvijete tu vezanost u odnosu, odnosno dete bar od 18. godine kada je ono zaštićeno od vas, ili kad je moj duša zaštićeno od vas, zato što ste vi posesili. Znači, u svakom slučaju, to je jako kompleksno, što ste rekli, naravno, postoji mnogo različitih načina, ja ne bih to nazvao, znači kad kažete meditacija, kod nas odmah dobijete nekako, a kada govorite o načinu razmišljenja, onda možete, zaista postoji mnogo načina razmišljenja kada vi ajde kažem, počnete da vladate svojim mislima. Jedan od načina je da mislite o mislima, jer to je već počinje da se misli o mislima, jer mnogo uspešnih ljudi koji u tomu uspevaju, a da ne pripadaju ni jednoj religiji, idu se jako čestiti ljudi. Ali oni ljudi koji su u religiji, odmah će ih svrstati u neku organizaciju koja dobija svoje ime. Tako da ja ne bih, uvek sam dvoprezan kada govorim o tim stvarima. Naprimer, Steven Greer je u temi. Samo 2 minuta, ako mogu. Ja bih rekao da je meni predavanje bilo izvanredno, tribina, znači baš vas dvojica kao tandem, svako iz svog ugla posmatranja. Samo bih možda jednu temu za razmišljenje, ako bude neko naredno predavanje na smišnu temu, a to je ona priča o vojni za moć. Ničova, pošto reč o filozofiji rata, mislim da o filozofiji rata ne može pričati već bez filozofije moći. Da li je sad iz svih ratova samo u različitim informacijama ili ima tu neke borbe za moć među ljudima, među narodom, tako da. Čisto kao razmišljenje, pa da neko drugi put može. Pa to je čak Niče išao do te tačke da je rekao, znači čovjek ima pravo da igra sa ljudima i narodima, kao i u 100.000 mrtvih tamo na Trojanu.
kao da ima prosto pravo i da čitavo čovečanstvo je jedna nepotrebna ruševina koja postoji u takvih ljudi, normalno da mi ne mislimo da je u pravu ako si igrati sa tuđim i možda su neke promene postave u takvim nekim ratovima, ali to je dosta široka tema, jer gospodaro, to je jedna stvar, a druga stvar je vezana za moć misli, zapravo od čega zavisi ta moć misli kod ljudi, da li zavisi od nivoa svesti, da li zavisi od stepena koncentracije, zavisi od moći volje i tako dalje, mislim da su tako zanimljive teme. Ako reč o duhovnoj borbi, o duhovnom ratovanju, samo već vremen da se razite bude, ovo je lepo da bi bilo, ali da vam izgledo kažem, ja planiram da će godin da opim u uzroci razvoja. A u toj knjizi, ovdje su mi dosta spomenuli slične stvari iz koje imaju veze sa tim, imate recimo naša ishrana hrana, ima knjiga koja se zove Hrana za mir. Naša ishrana izaziva agresivnost. Mi smo agresivni zato što se hranimo kako se hranimo. I ovdje da ne pričamo o nekim drugim segmentima, recimo razliku polu. Znate li koliko to utiče na ratove? Polovi ratove, rasne. Ne, druga stvar što će biti i rat polovo. Ali razlike između ženskog i muškog mozga. Koliko ona utiče na... To mora neke borbe, da postoji male borbe. Ne kažem da ne treba, ja nisam rekao da ne treba. Samo kažem, ima jako mnogo tih nekih, što bi rekli, teza koje su zaista za dalje produbljivanje ove tematike koje smo govorili. Mirno stanje, skroz mirno stanje nekad može ne bude dobro. Ko ne zna, da znate da ovdje ima moja knjiga po zajedničkoj ceni.